dan, drage dame. Danas je nedelja, znači još jedna epizoda podcasta Moć istinitih priča. Moje ime je Vanja Banović, a ovo je mesto gde je iskreno, otvoreno i bez cenzure pričamo o vantelesnoj oplodnji kao i svim drugim metodama potpomognute oplodnje. Pričamo naravno o sterilitetu i pričamo naravno o svim onim usponima, padovima i onome kada dođemo do neke tačke da ne znamo više šta da radimo, ali mi ipak nađemo snage i nastavljamo dalje. Današnja priča upravo ima ovako neki scenario, da tako kažem. Moja današnja gošća se borila sa sterilitetom gotovo 12 godina i verovali ili ne, ona je ostala u drugom stanju prirodnim putem nakon gomilu procedura, menjanja klinika, doktora, gradova i svega ostalog, o čemu će naravno ona da vam priča. I to saznala je da je ostala u drugom stanju na jedan lep praznik koji će i takođe ona da vam kaže. Tako da zvanično imamo u podcastu i prvu trudnicu. Moja današnja gošća je Katarina Ivanović iz Trstenika. Ćao Katarina! Ćao Vanja! Hvala ti što si prihvatila moj poziv da tako na brzinu snimimo sad ovo sve. Čule smo se pre neki dan i rekla sam ajde mi brzo da snimimo ovo dok si ti još uvek tu i dok imaš stomak, pošto znam da treba da se porodiš krajem maja meseca, je li tako? Jeste, tako je. Hvala ti puno. Evo, izvoli za početak, može da se predstaviš našim gledateljkama. Da, hvala tebi na pozivu. Kao što si rekla, Katarina Ivanović sam, dolazim iz Trstenika i naša borba je krenula 2013. godine, tačnije nakon naše veritbe, gde smo se opustili u projekat bebe. Reci mi sad iz ove perspektive, kada se vratiš u tu 2013. godinu, da li si ti mogla uopšte da zamisliš da će proći toliko dug period da ti ostaneš trudna? Iskreno nisam. Na početku sam se nadala, ajde, proći će 1 godina, 2 godine, ok, rešit će se to, sve dođe na svoje, kad tad, sve u svoje vreme, kao što bi rekli. Ali eto, kod nas te prve 2 godine se ništa nije dešavalo, mi prve 2 godine ništa nismo ni radili po tom pitanju. Jednostavno, eto da kažem, bili smo mladi, ja sam inače 89. godište, sad trenutno imam 35 godina, tako da u tom trenutku ja sam sebe smatrala, da kažem, i dalje kao nekom mladom klinkom. I rekla sam, ok, mlada sam, ima vremena, doći će na sve na svoje, ne moramo da žurimo. Međutim, prošle su 2 godine od našeg pokušavanja, nakon čega nije bilo uspeha, nije bilo trudnoće. Tada smo se prvi put obratili lekaru i krenuli smo u neke te, da kažem, prve analize koje su bile potrebne da vidimo da li je sve u redu sa mojom matericom, jajnicima, spermogramom i tako slično. Da li je to bilo u Trsteniku? Ne, to smo radili u Kruševcu, u privatnoj klinici, tako da iskreno, za mene sve to bilo strano. Ja nikad nisam bila od onih da sad nešto googlam, da istražujem, da tražim šta može biti problem. Jednostavno sam se uvek onako prepuštala lekarima, šta oni kažu, radit ćemo i to je to. Nekako sam uvek imala tu neku dozu poverenja prema svima. Tako da, nakon te 2 godine ništa se nije dogodilo, krenuli smo sa tim ispitivanjima, krenula je ta procedura u Kruševcu gde nam je doktor predložio da radimo vantelesnu u Novom Sadu, gde je krenuo da me priprema za taj postupak, međutim, ja sam tad bila baš onako emotivno slaba, nisam uspela to da izdržim, tako da sam odustala od te, da kažem, prve vantelesne, koja je bila planirana da se radi o našem trošku. Ti si meni spomenula u razgovoru da si ti savetovana, pošto ste mladi bili, da moraš da uradiš prvo 4 inseminacije. Jeste. Nakon toga se odlučujemo za korak da ipak idemo o državnom trošku
gde smo počeli sa svom tom papirologijom i prikupljenjem papira i svega toga. I odlazimo u Niš na komisiju, gde smo, da kažem, prvostepenu i drugostepenu komisiju prošli, to jest prvostepenu prošli i drugostepena komisija u Nišu, gde nama saopštavaju da mi moramo da imamo prvo za taj postupak neuspele 4 inseminacije. Da, to je Ja u tom trenutku čula da neko baš traži 4. Znam kada dođu mladi parovi pa ono kažu im 3 su kao moraju da se prođu, ali za 4 još nisam čula baš. Volela bih da volela bih da ima neko da nas uputi tačno, mislim, ili da ima negde neki sajt ili neke informacije gde tačno može da se vidi šta moramo da radimo pre nego što dođemo do vantelesne oplodnje. Dobro, izvoli, nastavi. I inače, mi smo, pošto, kažem, bili smo još uvek mladi i sve, oni su nam bukvalno rekli šta tražite ovde, idite kući, pravite decu. Tako da smatramo kao sve je u redu, nemate potrebe za vantelesnom, niti za bilo čim, kao idite kući, pravite decu. Međutim, mi smo otišli kući, pokušali smo da napravimo decu sa tih 4 inseminacije, koje naravno nisu uspele. I nakon toga kreće borba sa vantelesnim oplodnjama. Gde smo prvu vantelesnu, odlučili smo se za kliniku u Valjevu. A koliko je vremena prošlo, znači dok si imala te 4 vantelesne, jedna, druga, treća, koliko je to već vremena prošlo? Pa generalno ja sam gledala da uvek pravim neki razmak od 6 do godinu dana između svake, da se opet malo organizam i odmori od svih tih hormona i sve to. Ja sam čak i za vreme inseminacije bila stimulisana. Znači, pila sam mikroginon, čini mi se, tako da za vreme, znači, tih inseminacija ja sam bila pod tim dozama hormona. Prvu vantelesnu odlučamo da radimo u Valjevu, gde sve ide po protokolu, eto, papire smo skupili, da kažem, relativno brzo, sve je to urađeno kako treba. Ja odlazim na kliniku gde ima masa žena, stvarno, i kažem sebi, ja najmlađa, znači, među svima njima, bukvalno ja dete. I ono, svi se pitaju šta ćeš ti ovde, svi su nekako očekivali da ću da kažem da imam neki problem sa jajovodima, da nemam, da su mi odstranjeni jajovodi ili tako nešto. Međutim, kod nas je svaka analiza da kažem, do dana današnjeg bila idealna, znači nije bilo problema. Tako da ta prva vantelesna koja je rađena u Valjevu, kad sam bila stimulisana nakon aspiracije, meni je izvađena 21 jajna ćelija. Što je, kad je embriolog došao i kad mi je saopštio taj broj, ja stvarno nisam imala pojma, ni šta me čeka. Rekli su mi otprilike bit će ovako, bit će onako i to je to, ali ništa detaljno nisam, da kažem, se raspitivala imati bilo šta. Da li su to bili policistični jajnici ili hiperstimulacija? Hiperstimulacija je bila, nemam policistične jajnike, znači svaku vantelesnu koju sam prošla, znači 3 postupka i 1 krio embriotransfer sam imala, znači svake te 3 vantelesne koje sam imala, svaki put sam imala hiperstimulaciju. Od 21 jajne ćelije koja mi je izvađena, ja sam imala samo 2 embriona, koje su, da kažem, bilo onako srednje klase, kako oni sad to, svako ocenjuje na drugi način. Međutim, zbog hiperstimulacije ja nisam mogla da imam transfer odmah, nego je moralo prvo da se smiri organizam, pa tek nakon toga da budu vraćeni. I nakon mesec dana, inače, da naglasim, ja sam hiperstimulaciju smirivala kozjom surutkom. To sam čula od tih ženica tamo, uglavnom na klinici. Oni su rekli, ti kozju surutku jeste na da kažem, u početku je bilo stvarno malo, da kažem, odbojno i sve, ali navikne se čovek na sve. A reci mi, da li misliš da ti je to pomagalo u nekom smislu? Pa sad iskreno ja ne znam. Generalno kažem, prve te 2 stimulacije koje sam imala i od kojih sam upala u hiperstimulaciju, ja sam te 2 smirivala sa kozjom surutkom.
gde sam treću koju sam imala i preventivno pre stimulacije, ja sam pila kozju surutku, ali mi je bilo isto, tako da su mi, naglasit ću posle u kojoj klinici sam tu treću vantelesno radila, uz to sam dobila i terapiju injekcijama da bi se to brže smirilo, da bi se brže vratili ti embrioni. Tako da sad, ja kažem, eto, možda jeste, možda nije, opet ne znam kako je to izgledalo na neki drugi način. I da kažem, u holu dok smo čekali transfer, pita me jedna ženica koliko imam godina. Ja joj kažem i kažem joj da mi je prvi pokušaj i sve i da bukvalno sve je ovo za mene strano, da eto, prvi put sam tu i ja pitam nju a koji je vama pokušaj, vidim da je starija ženica. Ona kaže meni 17. Ja u šoku, Bože, i onda sam tu nekako, ok, meni je prvi pokušaj, nisam se toliko ni nadala nečemu, svima je bio drugi, treći, eto njoj 17. Jedna je bila čak sa 8. pokušajem, tako da je eto taj prvi pokušaj. Baš zanimljivo što si to spomenula, to mi nisi spomenula pre. Ta ženica, kažeš malo starija, to je vjerojatno mojih godina negde. Kako je ona, baš me zanima, eto, šta si onako osetila od nje, obzirom da je ti rekla kao meni je ovo 17. put, da li si osjećala i kod nje i dalje tu motivaciju i idem dalje dok god ne dođem do svog cilja? Da, jednostavno ona kako je to izgovorila, to je tako hrabro onako izgovorila i kroz smeh, kao da je prvi put tu, bukvalno. I onda ja kažem svaka čast, mislim, kad pomislim samo kroz koju dozu hormona moraš da prođeš tih 17 puta i sve to, baš mi je onako bilo bravo. A jesi saznala možda posle, je li uspela? Ne, nisam. Nažalost, nas je 14 bilo u toj grupi, 14 žena kojima je rađeno, da kažem, ajde u tih mesec dana aspiracija, neke su odmah bile na transferu, neke nisu. Tako da ja i još 3 ženice nismo uspele. Sve ostale su ostale trudne. Pa to je veliki uspeh, iskreno. Da, ja kažem baš klinika u Valjevu i ovim putem mogu i da pozdravim doktora Budimirovića i ceo tim tamo, jer su stvarno korektni i prijatni, što smatram da je zaista jako bitno za nas koji prolazimo tako nešto, da ti neko bude tako dostupan, prijatan, a ne, da kažem, drzak i bezobrazan i odbojan u celoj toj priči. Je li to državna bolnica u Valjevu? Jeste, da, to je državna bolnica. Lepo, baš mi je drago da to čujem, iskreno. Jeste, da, i kažem, ona je tad u tom trenutku imala baš veliku uspešnost u vantelesnoj oplodnji i ja kao, ajde, gde ćemo, šta ćemo, ajmo tamo. Tako da, nakon tog transfera, eto, čekala se ta beta, naravno, najdužih 14 dana. Ja sam uvek radila betu 14. dan, nikad nisam radila pre. I tako da tih 14 dana je baš bilo onako kao 14 meseci. Kako da ne, razumem. Najdužih, gde je beta bila negativna. I sad, iskreno, bilo mi je krivo, naravno, tad u toj klinici gde sam preuzela rezultat bete, ja stvarno suzu nisam pustila, ali zato kad sam došla kući, kad me je sve to stiglo, naravno tu čovek mora da se isplače, ne može da prođe bez toga, jednostavno odboli se par dana i nastavlja se dalje. Gde smo mi nakon godinu dana opet nastavili dalje i odlučimo se opet za istu kliniku, jer naravno nismo imali embrione, ništa zamrznuto, odlučimo se isto za Valjevo, tako da kreće opet isti proces, da ne dužim, aspiracija, 19 jajnih ćelija. Bukvalno za 2 embriona manje nego prošli put. Da, znaš, ono kad ti kažeš tako, nama ženama koje imamo 1, znači 2 folikula, 4, kad neko kaže 19 ili 21, ona kao wow, to je oduševljeno. Da, onda tu sad kreće malo meni nejasnoća, gde ja sad sa ženicama pričam u hodniku, pa to i nije baš dobro, one se ne razviju kako treba, znaš, opet ostane, nisu baš dobrog kvaliteta kad ima tako veliki broj. I sad ja kažem, ok, možda zato što sam mlada, ne znam, opet nisam, kažem, od onih što googlaju, što se raspituju. Ja sam uglavnom pitala doktora šta je i kako, on kaže,
da opet nije dobro zato što ima tako veliki broj jer nisu dovoljno dobro se razvile. Oni nemaju metodu onih sazrevanja i dozrevanja jajne ćelije. Tako da meni isto iz tog postupka ostala su na kraju, da kažem, 2 embriona. Posle svega toga, na kraju je, posle, da kažem, onih blastocisti i svega toga, oni su čekali 3. dan, gde posle 3. dana su zamrzavali. Ja sam isto nakon tog pokušaja upala u hiperstimulaciju, gde sam morala da napravim pauzu, a umeđu vremenu sam dobila i polip na materici od stimulacije. Wow. Šta su ti doktori rekli, da li su ti uopšte išta rekli, zašto dolazi kod tebe do te hiperstimulacije? Da li je to samo što su ti davali možda previše hormona ili kako je obično? Pa da, kad sam ja pitala, oni su naglasili da je zato što moj organizam tako burno odreaguje na te hormone. Sad, zašto se to dešavalo, zaista ne znam. Nikad nisam nešto da kažeš sad da sam se nešto raspitivala dodatno za to. Tako da ja bivam ponuđena da ležim u bolnici tu, da mi se odradi histeroskopija na živo ili da budem puštena pa da to odradim na privatnoj klinici gde uglavnom rade pod anestezijom. Jer svaka državna klinika to uglavnom radi na živo. Prvi put sam radila pod anestezijom u privatnoj klinici u Kruševcu jer smo tad prikupljali i radili smo sve potrebne analize, one koje su nam bile potrebne ajde da kažem za tu prvu proveru, pa posle i za komisiju i za sve ostalo. Ja sam to radila privatno i radili smo, da kažem, pod totalnom anestezijom. Međutim, meni je to bilo, da kažem, malo mi je bilo teško zato što je to bilo doba korone. Ja sad moram da izađem iz bolnice iz Valjeva, pa opet mora da se rade PCR testovi. Pa onda imala sam uput i imala sam mogućnost da sve to odradim tu u bolnici, da ne idem nigde. I tako da sam ja jednu mladu doktoricu na hodniku kad sam bila na odeljenju pitala je li je to bolno, koliko je bolno. Ona je rekla, znaš šta, kao sve se u životu izdrži, pa i to. Ali svakako da je bolno, bolno je, znaš. Ja rekao, ok, ajde, imam veliki prag bola, izdržat ću. Tako da ja sutra dan sam bila smeštena na odeljenje, gde su meni u 7:30 ujutru dali tableticu protiv bolova, a u 10:30, 11 sam bila primljena u salu, gde je već dejstvo tog leka isteklo. Jeste bilo bolno, ne mogu da kažem da nije, ali opet izdržalo se. Uvek mi je bilo u glavi, ok, izdržat ću, moram, znam zašto sam tu, bukvalno, ne znam, uvek mi je ta pomisao da se ostvarim jednog dana kao majka davala snage da idem dalje i da se borim. Tako i tog dana kad sam bila u toj sali. Da li možeš da, pošto nisam nikada razgovarala niti sa nekom iz moje okoline, niti sa ženicama koje pričaju svojim iskustvom, ja nikad nisam pričala sa nekim ko je radio histeroskopiju na živo. Da li ti možeš nama da objasniš nekako, da nam dočaraš kakav je to bol i recimo na skali od 1 do 10, gde je 10 jako bolno, da li možeš negde to da smestiš, da mi to bolje razumemo šta si ti prošla? Pa iskreno ovako, to se radi, mislim, malo je viša stolica nego ginekološka, da kažem, što je malo niža. Bukvalno je isti taj sedeći stav, kao kad smo kod ginekologa, gde oni isto sa onim kamericama i svim onim cevčicama prolaze kroz matericu i sve. Sad, tu je bila neka tečnost za koju ja ne znam da li je bila obična ova za, kako se zove, infuzija ili šta je tu već prolazilo, da ispira verovatno krvarenje koje je bilo tokom intervencije. I iskreno, tu je bio jedan doktor, on je bio malo glasniji, on se uvek nešto drao sa strane i meni je to više onako, to me je paralo, njegovo to dranje, nego sama ta koncentracija na taj bol. I iskreno, ja kažem, nakon toga mi je doktorka rekla, kad si ovo prošla, porođaj nećeš osetiti. Tako da, Bože moj, čućemo se nakon mog porođaja, ako sve prođe kako treba i ako budem se porodila prirodno, reći ću vam šta više boli.
ali na skali od 1 do 10 pa mogu reći 7-8. Iskreno, bol je jako neprijatan. Meni je od tog bola bila muka. Bukvalno, mislim, cijela sam se tresla, ruke, noge, znači sve mi se treslo. Jer nisam znala šta je. Mislim, opet mlada sam bila, prolaziš kroz sve to, nema nikog tu, znaš da te niko posle toga ne čeka. Bukvalno bilo je onako, da kažem, malo jezivo, ali opet na kraju izdržalo se. Nakon toga ja sam imala možda dan, dva samo malo krvarenja. Hvala. I iskreno, posle toga sam imala dan, dva krvarenja i to je to, na tome se završilo. I bolove posle toga nisam imala, jedino eto taj prvi dan je bilo malo nelagodno kad se sedi i to je to. Ali bukvalno sve ostalo je prošlo okej. Tako da transfer i dalje nije mogu da se uradi dok ne stigne taj patološki nalaz histeroskopije. Kada je stigao patološki nalaz, mada svi su rekli da to uglavnom bude okej, ali mora da se prođe ta procedura. Procedura je prošla i bilo je sve okej, nalaz je bio uredan. Mi sledeći mesec smo se odmah uputili ka bolnici da se radi transfer. Transfer je urađen i opet je bila negativna beta. Vraćena su, da kažem, oba ta embriona. I svaki put su embrioni preživeli, što je jako čudno što u 90% slučajeva čujem da ako neko zamrzne 5-6, tokom odmrzavanja možda 2 odu, a 3 ostanu. Znači, meni su svaki put embrioni preživljavali to odmrzavanje. Tako da nakon te, eto, da kažem, druge neuspele vantelesne, ja odlučujem da opet ipak malo razmislimo o daljem putu i ipak promenimo kliniku. U međuvremenu čujemo za doktora Stojkovića, koji inače drži privatnu kliniku u Leskovcu, a te godine stupa na snagu zakon da ta klinika spada, da kažem, da možemo da radimo vantelesnu u toj klinici o trošku države. Tako da mi zakazujemo konsultacije sa doktorom Stojkovićem. To sve prolazi super. Oni su imali metodu dozrevanja jajnih ćelija, što je meni bilo okej, jer svaki put kad su meni bile izvađene, priča mi je bila da nisu dovoljno zrele, zbog ogromnog tog broja. Nastavljamo dalje, dogovaramo se o procesu, i dalje, da kažem, traje korona, i dalje smo pod maskama i sve, ali ne odustajemo. I tako da krećemo sa stimulacijom koja je bila nešto blaža nego ove prve dve u Valjevu. Inače, ja kažem, ja sam skupljala sve te injekcije i one špriceve i sve to. Preko 200 onih injekcijica sam imala i čuvala u korpici. Wow. I onda kad pogledam, jo Bože, šta sam sve ubacila u svoj organizam. I na kraju dogovorimo se, krenemo sa stimulacijom, sve to odradi kako treba. 14 jajnih ćelija, od toga su uspeli da dobiju 3 embriona koji su bila jako dobro kvaliteta. Ali, nažalost, zbog hiperstimulacije ja sam opet primorana da odložimo transfer, da čekam. Tako da smo transfer opet odložile. Tu sam prvi put, da kažem, bila pokrivena terapijom, sad nisam sigurna kojom, ali zbog hiperstimulacije data mi je neka terapija. Primala sam, sad da kažem onako, po bolu i svemu tome, dalje, ne znam sad, iskreno, nije ni bitno šta je tačno bilo. Tako da sam to primala. Vraćena su prvi put 2 embriona, a drugi put je vraćen 1 embrion. Znači, mi smo imali jedan kriotransfer i jedan, da kažem ovako, u stvari oba su bila, da kažem, krio, ali iz tog jednog postupka. Oba postupka u Leskovcu su bila neuspela, tako da tu već počinjemo da se brinemo, da razmišljamo šta ćemo dalje, kako ćemo. Opet velika količina hormona za te 3 godine, baš, da kažem onako, tu već krećemo o dubljem nekom razmišljanju. A pri tome, sad da se ubacim, ti nisi na početku rekla čime se baviš. Znači, ti imaš svoj posao i u celoj toj priči ti moraš da
vodiš računa i o svom poslu, je li tako? Kako Tako, si ti to uspela sve da uskladiš i kako si se nosila uopšte sa tim svim emotivnim padovima, usponima, kako je bilo na poslu nakon recimo što si saznala da opet nije uspelo, znaš, da li su ljudi mogli da vide to na tebe, da li su te zapitkivali? Da. Ja se inače bavim proizvodnjom tortica, što, da kažem, u 90% slučajeva to su, da kažem, svadbene i dečije tortice. I svaki taj moj proces koji sam ja imala, ja sam usklađivala sa poslom. I sve sam nekako to vreme, sve sam gledala da uvek radim, jer mi je tako bilo lakše. Jedino posle transfera, uvek sam nekako prvi transfer jedino nisam radila, da kažem, koji sam bukvalno ceo preležala. Drugi transfer sam malo radila, malo ležala, tako bukvalno sam onako ispitivala do čega li je, do čega nije uspelo, možda samo od ležanja, možda samo od ovoga, možda. Dok četvrti transfer kad sam imala, ja sam bukvalno radila odmah sutra dan i opet nije bilo uspešno. Sve moje mušterije su bukvalno prolazile sve to sa mnom, jer bukvalno, ajde da kažem, Trstenik je mali grad gde se sve zna, svi se znamo i jednostavno nisam ni bila od onih koji kriju, uvek smo delili savete i uvek smo pričali sa ljudima o našem problemu, gde nam je u nekim prilikama i zaista značilo, jer ti čuješ od nekog, savjetujemo ti da odeš ovde, probaj ovo, probaj ono, tako da ovim apelujem da svako treba da deli svoju priču, da jednostavno ne treba da se potiskuje, da se ćuti, jer iz svake priče može da se čuje nešto dobro. Tako da, meni je, najteže mi je bilo posle tih negativnih rezultata, kad se vratim na posao, pa me pitaju, joj, a zašto? A kako? A što nije uspelo? Pa kako vi ste mladi? Pa ti si uvek pozitivna? Pa kako to kod tebe neće? Pa I onda ja kažem, eto, toliko prijatelja okolo nas koji su imali iste probleme, oni su se svi ostvarili kao roditelji, samo smo mi onako ostali po strani i mada ja kažem nikad nisam rekla zašto neću ja, zašto, uvek sam imala tu neku dozu da ću se jednog dana ostvariti kao majka. I tako sam prolazila, ajde da kažeš, jednu godinu, drugu godinu, treću godinu, sve uz posao. Znači, bukvalno to mi je nekako i bilo i lakše, ali možda na neku ruku i nije bilo dobro. Nakon, ajde da kažem, tih vantelesnih oplodnji, mi čujemo za profesorku Svetlanu Vujović, endokrinolog u Beogradu. Inače, kod nje se jako teško dolazi, znaš i samo. Inače, prijatelj naš nam je zakazao kod nje konsultacije i ja budem primljena u roku od nedelju dana kod nje na kliniku. Bome. Gde ona meni kaže, moraš da ležiš ovde mesec dana. I ja kažem, već sam ja isprimala posao do novembra meseca ja kažem, koji nedelju dana, kad ću, kako ću posao. I onda odlučim, aha, to je to, ovo mi je bitnije, bataljujem posao, sve ću poručbine da otkažem, ko razume shvatit će i to je to. Tako da ja odlazim kod nje na kliniku, to je bilo 2022. godine, smo bili na klinici, suprug je bio dan, dva, bukvalno su odradili njemu potrebne analize, što je kod njih, da kažeš, onako nešto manje, to su bili brisavi, spermogram, insulinska rezistencija, neke potrebne analize iz krvi, što je kod mene bilo dosta detaljnije. Znači, bukvalno rađene su mi analize za koje ja stvarno nikad nisam čula, baš su me onako detaljno ispitali. Jedino eto što mi je bilo u tom trenutku ta insulinska rezistencija, da kažem što je, da kažeš, u 90% slučajeva danas problem. Ali kod mene je bila jako niska, ja kažem, tad sam imala 72 kilograma, što je doktorka zahtevala da ja smršam još 15, i ja kažem, doktor Kirko, znate šta, rekao, jako smršam, bukvalno pritka ovako. I nema veze, ajde, u stvari nisam smršala toliko, naravno nisam mogla, jednostavno moj organizam je takav, ja sam takva mi je konstitucija tela i to je to. Radila sam sve što mi je rekla, dala mi je da pijem neke, da kažem, te lekove, terapiju sam imala narednih godinu i po dana koju sam stvarno poštovala svakodnevno i
i šetnja koju mi je ona predložila, promenila sam način ishrane, znači bukvalno radila sam većinu što je ona predložila i do trudnoće i dalje nije dolazilo. Znači tu si recimo bila, da kažeš, sa svim tim pregledima i svim ostalim, da kažeš skoro 2 godine je prošlo na to sve, jel? Jeste. Tako da, nažalost, nakon toga mi je tata preminuo i tu je baš onako bio neki moj šok veliki, emotivni, gde sam ja, jedan dan mi je prošao gde nisam pila lekove, drugi dan, treći dan i ja sam tu batalila skroz, znači bukvalno sve. I lekove koje mi je ona dala, znači bukvalno rekla sam od danas ne pijam ništa, znači jednostavno ako će biti, bit će. Jednostavno prepustila sam se onako da malo i odmorim, jer bukvalno sve je bilo na sat. Znači morao si da jedeš na sate, znači morao si da piješ. Ti suplementi, znači to je, ja kažem ono je non stop zvrči alarm. Aha, sad moram da popijem ovo, a sad moram da popijem ono. Znači bukvalno jednostavno htela sam da se isključim iz svega i da malo odmorim mozak od svega. Inače, to je bio kraj 2022. godine. Mi smo inače kupili kuću koju smo, mislim, gde smo planirali prvo da radimo na tom placu na moju radionicu. Međutim, uvek smo pričali, ja ću da ostanem trudna, ajde bolje da sredimo kuću, pa ćemo onda radionicu. I eto, tu smo se malo opustili oko kuće, sređivanja, malo smo više radili, bili smo, da kažem, onako opterećeni poslom, samo, da kažem, da što više i što pre skupimo novca da sve to oko kuće završimo. I kad smo se preselili u kuću 2023. godine, ja ne znam, ja kažem, to je neki osjećaj prelep, gde bukvalno svako večer kad sam legla u krevet, ja sam rekla, joj što je lepo. Bukvalno i do tad smo imali naš dom, živeli smo u našem stanu, ali jednostavno ovde kad smo se preselili, to je bilo nešto baš prelepo. Prijela promena. Da. Inače, podesilo se da sveštamo kuću na Detince, na praznik. I ja sam rekla, uvek sam pričala, ovo nešto ima neke veze s nečim. Rekao sad, pošto smo sveštali na Detince, biće kuća puna dece. Rekla si mi isto u razgovoru da su se prva kuća do vas doselili Popi Popadi, jel tako? Jeste, tako je. I mi još uvek nismo sredili ovu kuću i vreme korone je bilo gde smo, eto tu, da kažem, bili smo pošto je bilo sve zatvaranje, ajde bolje da budemo tu u dvorištu nego u stanu, tako oni su živeli tu pored, s njima smo se upoznali, da kažem, eto, izbližili i na kraju i okumili. Tu nas je Nikola naterao da se venčamo u crkvi, pošto nismo bili venčani u crkvi. U stvari, ja sam uvek potencirala da hoću, ali moj suprug je bio taj koji uvek polako, napravit ćemo i krštenje i venčanje, polako doći sve na svoje i tako iz godine u godinu. Da li misliš da je taj duhovni moment, i eto recimo što ste se vi okumili, što su vam oni bili sasvim slučajno komšije, da li je to na neki način isto dodatno uticalo na tvoj rezultat? Pa verujem da jeste. Ja kažem, molitva je jako bitna i ta vera, da ne kažem, mislim, zaista je bitno to da veruješ i da se moliš. I od tog trenutka kad smo došli ovde, nekako sve je drugačije. Bukvalno, počev od našeg venčanja, mi smo se venčali za vreme korone i sve je nekako drugačije bilo. Ne znam, nekako, nisam više razmišljala o vantelesnoj. I uvek sam pričala, ako budem baš morala da idem, ići ću, neću raditi klasičnu metodu, nego ćemo raditi metodu iz prirodnog ciklusa, da ne prolazimo, da kažem, sve te hormonske terapije. I onda kao, Niđa mi je uvek pričao, znaš, ali to crkva ne podržava, to nije baš to dobro, znaš, ovo ono. I ja sam rekla, Bože moj, ako bude, bit će, polako. Tako da mi smo se ovdje... Mislim da je ključ tvog uspeha, vašeg uspeha, bilo to da ste to potpuno
onako nekako stavili sa strane i ste rešili da odete na rafting. Je li tako? Da, da, mi smo 2024. godine, ajde da kažem, rešili veliki deo ovde oko kuće i onda sam jednostavno rekla ja u septembru neću da radim, bukvalno ceo mesec ću da uzmem slobodno i pošto te godine nismo išli na more, bili smo kod suprugove sestre u Švajcarskoj, to smo bili posle raftinga, ali to je bio plan i ajde kao da odemo negde na neku reku nešto, tako da sam ja malo tražila gde bi mogli i šta bi mogli i eto, otišli smo u Bosnu. Inače, ja nikada nisam se kupala u Tarini i u Drini i sad bio je taj rafting gde sam se ja, spuštamo se čamcem i gde sam ja, nisam uopšte očekivala da je voda toliko hladna. Onako uskočila u reku i bukvalno samo sam stala i ukipila sam se, rekao šta je ovo ovako ledeno. Sad neko kaže da je to presudilo moje trudnoći, gde sam ja moguće oporavila i refrešovala svoje jajnike. Moguće, vrlo. Tako da ne znam šta je usledilo, ali bukvalno posle raftinga nedelju dana smo bili kući, posle smo otišli u Švajcarsku, tamo smo bili da kažem 10 dana i nakon povratka ja saznajem da sam trudna. Čekaj, sad polako. Ono što ja želim da ti ispričaš našim slušateljkama jeste to da si ti se opustila u svakom smislu. Ti si meni rekla da nisi radila, da si jednostavno... Da. To želimo da čujemo. Ok. I taj septembar, da kažem, prošle godine, ja odlučujem da ne radim, jednostavno da se posvetim sebi, da bukvalno malo uživamo i jednostavno spremamo se za odmor gde ja svaki naš odmor gde smo bili, ja sam uvek nosila svesku, to je rokovniku za posao sa sobom. Tako da ja taj odmor odlučujem da ne nosim. Znači, bukvalno idem bez posla, idem bez ičega, znači, bukvalno neću da razmišljam o poslu, neću ni o čemu da razmišljam. I tako sam otišla i na raftinga i posle u Švajcarskom, bez posla. Rekla si mi isto da si tad potpuno opustila se u smislu ješću šta hoću, radit ću šta hoću, radit ću šta meni prija. Da, bukvalno nismo pazili niti o ishrani, eto ja i suprug, mislim, volimo, živi smo ljudi, voliš da popiješ malo. Bukvalno nismo pazili ništa, ni šta jedemo, ni šta pijemo, ni kad ležemo, ni kad ustajemo, znači bukvalno to je bio totalno, da kažem, neki relaks za nas. Za mene više nego za njega, jer je on u tom periodu radio, ali ja taj septembar ceo nisam radila, što verujem da je opet posle svega i posle svačega mom telu bio potreban jedan, da kažem, takav odmor, gde se ispostavilo na kraju da je to stvarno bio dobar potez i eto, gde sam ja nakon toga svega saznala da sam trudna. I dođe 30. septembar. Tako je, 30. septembar, gde smo se mi vratili posle sa odmora. Meni inače ciklus uvek u dan bio tačan, znači bukvalno sam mogla da navijam sat po ciklusu, gde meni kasni samo jedan dan i ja sad u kupatilu, inače sam bila kupila neke tračice za ovulaciju uz koje sam dobila 3 testa za trudnoću kao gratis. Ove tračice su bile roze boje, testovi su bili ljubičaste boje. I sad, ja kažem, šta će mi ovi testovi, prošle su toliko godine, ja mislim da je prošlo 4-5 godina kako sam ja kupila te tračice za ovulaciju i nisam ih iskoristila. I ja sam razmišljala uvek, bacit ću ih, šta će mi, mislim, više nisam ni pratila tu ovulaciju, bukvalno smo sve zabatalili. Eto, taj jedan dan kasni ciklus, onda ja kažem šta možda i zbog promene klime, bili smo, da kažeš, na raftingu, kupali smo se, hladna voda, svašta nešto. Međutim, meni đavo ne da mira, tako da ja uzmem tu ljubičastu kesicu
i uradim test gde je naravno on prvo pokazao negativno, znači jednu crtu. I ja sam rekla, razmišljam, kod mene samo može da bude pozitivan test na koronu ili na ovulaciju ovaj test. Znači tu jedino može da pokaže 2 crte. Tako da ja penjem se na sprat, spremam se za posao, već krećem da pripremam se da se radi i to, vraćamo se u nove radne pobede, gde posle par minuta silazim dole u kupatilo i sad mi testić staje onda pored lavaboa i ja onako bacim pogled, znači skroz bleda crtica druga. I pročitam na testu, test nije validan nakon 15 minuta. Ja sad gledam da li je prošlo 15 minuta, nisam baš bila sigurna. Onda pomislim, joj, danas je veliki praznik, vera, ljubav i nada. Ja rekao, možda ima nade. Tako da, sutra dan, naravno opet nije došlo do ciklusa, ja odlučim da odem kod doktora, da proverim, da vidimo, da utvrdimo da li je trudnoća. Ja zovem, ona mi kaže dođi za 2 sata. Kakvih onih 14 dana bete. Ova 2 sata su bila duža nego svih tih 14 dana. Tako da ja sam otišla kod doktora, on je potvrdio i rekao da je to jako malo, ali kao ipak je tu. I inače, ja kažem, ja i dalje ne verujem, ja i dalje sam u nekoj neverici i sve, prosto ne mogu da kažem joj Bože za mesec dana postaću majka. Bukvalno mi je sve to nekako ne znam, nestvarno. Posle toliko godina, mislim, shvatit će me neko, ali ja kažem opet posle toliko godina, stvarno ovo je pravo čudo što se nama desilo. I tako da, eto, doktor je potvrdio trudnoću gde mi je rekao vidimo se za 7 dana. Naravno, tih 7 dana kod mene su trajala 3 dana, gde mi on posle prvog pregleda rekao evo ti moj broj, zovi, piši šta god da treba slobodno. Ja sam to stvarno shvatila za ozbiljno, tako da sam posle 3 dana ga nazvala i rekla sam mu molim te da li mogu da dođem, samo da gvirneš da vidiš da li je tu. Da li je to zaista to? Da, tako da u međuvremenu niko ništa ne zna. Znači ja nikom ništa ne pričam sem suprugu kome sam odmah posle ovog ultrazvuka saopštila. Njemu čak nisam ne rekla ni prethodni dan kad sam uradila prvi test, nego sam rekla sutra dana u ultrazvuku. Wow. Tako da doktor je potvrdio, naravno rekao tu je sve, ništa ne brini, opusti se, uživaj sad i to je to. I vidimo se opet za 7 dana. Prošlo je 5 dana, gde ja opet njega timam i kažemo da sam imala tu terapiju kod profesorke Vujović, gde sam pila aspirin, pila sam glukofaž, da li je potrebno da pijem nešto, već se plašim da taj plod ne ode, ako možemo nešto da sprečimo. I onda kažem sebi, pa opet ovo je i veliki pomak, jer ja nikad za ovih godina nisam ostala u drugom stanju. I ja kažem, bilo šta da se desi, onda onako sabiram se sama sa sobom, kažem, bilo šta da se desi, opet je ovo nešto, veliki pomak, ja sam ipak ostala trudna posle svega toga i to je veliki znak da ja mogu da ostanem trudna i onda sam tu malo, da kažem, se stabilizovala i krenula već na 7 dana, na tu redovnu kontrolu. Inače, nije praktikovao, mislim, ne praktikuju ovde na 7 dana, ali eto, prosto zbog mog slučaja i zbog svega toga, meni je to bilo dozvoljeno. Pa to je divno. Ti sad ne možemo da vidimo, ali ti imaš veliki stomak, još malo pa ćeš... Pa da, ću vam par sličica, pa eto, ubacite u kadar. Ja sam iskreno jedva čekala da jeste, zato što, drage žene, ono što ćete sad čujete će da ostavi na vas sve veoma snažan utisak. Katarina, osim što se bavi pravljenjem kolača, ona jako lepo piše. Tako da... Pa jeste, meni si pročitala i ja sam se raspametila i rastužila, ali u pozitivnom smislu. Tako da, evo, ti možeš da kažeš šta je to i možeš da nam pročitaš ono što si meni pre par dana pročitala. Dobro.
Ovako, inače ja sam uvek imala neku želju da nešto pišem i ono kad pomislim sutradan, joj, voljela bih svom detetu da sve do detalja kažem kroz šta smo sve prošli da bi ga imali i nekako mi je to bilo uvek nekako lepo. Tako da sam ja, jednog dana mi je pala na ideju da napišem priču kako majka piše nešto svom detetu. Kako se i ova priča zove Piše ti tvoja mama. Kako lepo zvuči. Da, uf, slušamo te. Ti si jedno maleno biće koje je ovoj ludoj ženi za 1 sekund promenilo život i bacila na kolena. Toliko je vremena prošlo, toliko snage, bola, odricanja i trpljenja da bi došao na svet. 39. 2024. Saznajem da sam trudna. Vera, ljubav i nada, sve ti govori. Tvoja mama blesava i luda kakva i jeste nije to shvatala za ozbiljno. Sutra dan smo na prvom ultrazvuku zaista to potvrdili. Tada kreću moji strahovi i scenariji. Prva 3 meseca kontrole su rađene na svakih 5, 7 do 10 dana. Ne praktikuju tako, ali nam je to doca Ivan dozvolio. Nakon čega sam se ja konačno opustila i počela da uživam sa tobom. Dani, nedelje, meseci su nam brzo prolazili. Dočekali smo i te prve otkucaje, pokrete. Sve nam je to bilo jako čudno i zanimljivo. Trudila sam se da svakim danom uživam sve više u tvojim pokretima. Tako i tvoj tata isto uživao. Na svaku kontrolu na koju smo otišli ti si imao isti stav, borbeni. Ušla sam u 8. mesec i tu kreću pripreme. Iako mi je sve još uvek nestvarno, tvoje malene stvarčice koje se polako pripremaju za tebe, krevetac, nosiljke, bodići, benkice mi ukazuju na to da ipak ovo nije san koji smo dugo sanjali, već jedna staza puna iskušenja na kojoj će uskoro pisati cilj. Svi nas pitaju kako ćeš se zvati, još uvijek nismo odlučili. Čekamo te željno i spremamo se za jednu beskrajnu ljubav i avanturu. Tvoj tata je velika spavalica, budi na njega, a mama velika pričalica, pa i to možeš na mene, neću se buniti. Do sledećeg pisanja uživaj i rasti. Tako da, eto, to ćemo nastaviti da kažem, eto, u 9. mesecu priču. Divno, baš ono, super, ono, čule ste, nema. Malo sam drhtavim glasom ispričala, ali eto, Bože moj, sve je to, da kažem, za ljude. I uvek, mislim, eto, desi se da krenem da pišem, pa stanem, ajde, sutra ću još nešto da dodam, sutra ću još nešto, ali ipak uvek se rasplačem, stvarno. A ovo sam htjela da kažem, beta, to jest kad mi je doktor rekao na ultrazvuku kad je video trudnoću, mi je rekao, pa idi uradi betu da budemo 100% sigurni, sve je to okej, da vidimo koliko je. Ja sam rekla, ne, betu nikad. Tako da tu betu nisam uradila, jer prosto svaku koju sam do sad uradila bila je negativna. Ja kažem, meni je dovoljan ultrazvuk, tako da beta nije potrebna. Ma ti si jedina, ja mislim, žena na ovom svetu koja to neće da vidi. Joj, pa ne znam, kažem stvarno, eto, mnogo mi je značilo zaista, možda će nekad i da čuje ovu priču doktor, ovim putem ga puno pozdravljam, doktor Ivan Milutinović iz Trstenika. Inače, svaki put kad dođem na kontrolu, znači, on bukvalno ovako dočeka, znači, mnogo je dobar, ja kažem, to mi je mnogo značilo u ovoj situaciji, jer prosto posle svega toga što smo prošli, trebao mi je takav neki doktor. Ne znam šta da kažem, divno. Stvarno, tvoja priča je neverovatna, ali istinita i prelepa. Da, hvala. Sve ste čule, mislim da nemam više ništa tu da dodam, samo još jedno pitanje za kraj, eto, šta bi poručila svim ovim ženicama koje sada gledaju tvoju emisiju? Poručila bih svašta. Kao prvo da veruju u sebe, da nikad ne odustaju, da prosto ono što su zacrtale da moraju da ispune i svaka od nas, to jest, ajde da kažem i od vas, će se jednog dana ostvariti kao majka, samo je pitanje kada, molite se, ja kažem Bog je veliki, svaku molitvu usliši, samo je pitanje kada.
tako da verujem da je svima zapisano to pravilo da ćemo nekad postati majke. I nikad ne odustati. Pa makar i u 50. Nema kraja. Ja sam uvek pričala, ako se do 45. ne ostvarim kao majku, usvojit ću decu i uvek mi je to bio cilj i uvek sam rekla, bit ću majka na ovakav ili onakav način, nećemo ostati sami. I eto, kad smo se preselili u kuću, kako su gosti dolazili i gledali kuću, pošto imamo na spratu 3 spavaće sobe, jedna je naša, ja sam rekla uvek ova jedna soba će da bude za jedno usvojeno dete, a ova druga će da bude za drugo usvojeno dete. Pošto posle toliko godina se ništa nije desilo, prosto, eto, imali smo taj neki plan i u osvajanju i eto, bukvalno Bog nas je nagradio prirodno. Divno. Hvala Katarina, puno na svemu što si nam ispričala. Tvoja priča je stvarno divna, jako si me dotakla sa tim svojim pismom i prvi put i sad možda čak još više, drugi put kad sam čula. Želim ti naravno puno sreće, ti ćeš uskoro da se porodiš, nisi nam rekla šta nosiš? Dečaka. Dobro, tako da sledeći put se vidimo kad budeš bila mama, je li tako? Tako je, što želim i vama, svima uskoro da svi koji se borite, to je sve ženice koje se bore, da ovakvu sreću koju sam ja osetila, da osetite i vi. Hoćemo. Hvala tebi na pozivu puno, a svakako se čujemo kad bebac stigne. Važi, hvala još jednom. Čule ste, drage žene, sve od Katarine. Naravno, nastavite da gledate podcast, da slušate, da delite. Sve o podcastu možete da nađete na mom web sajtu moćistinitihpriča.com, YouTube kanal, socijalni mediji Moć istinitih priča i ne zaboravite da delite. To svaki put kažem, važno je da delite ovaj podcast kako bismo čuli još ovako divnih, interesantnih, motivišućih priča, ali naravno i onih drugih, koje i nisu toliko motivišuće, ali sigurno mogu nekom da pomognu. Tako da to je to za danas. Hvala još jednom Katarina i vidimo se za nedelju dana. Ćao! Hvala također. Ćao!